pozdrav svima ljudi, ja sam Snovatik i vratila sam se. I da, ako niste primetili, zadnjih mjesec dana je bilo jedno, dva, tri klipa. Izvinjavam se zbog toga, bila sam jako zauzeta ovaj zadnji mjesec, tako da, da, sada krenemo nazad. Sada krećemo nazad sa klipovima. Izbacit ću ih redovnije, potrudit ću se. Jer previše sam bila zauzeta sa školom, sa testovima i sa svim različitim stvarima i uopšte nisam imala vremena za snimanje. Prošle nedelje bio samo jedan livestream, tako da dve nedelje već nije bilo niti jednog videa. Ali da, nazad smo i da, dobrodošli. Preživljavanje. I u prošloj epizodi preživljavanja, ne znam da li se sjećate, ali ovo mi je nešto tiho. Okej, imala sam nešto skroz tišno pa sam to sad popravila. Ali da, u preživljavanju smo, dobrodošli. I ja nemam hrane, tako da treba mi da ubijem nešto. Čekaj, ovo mi ne treba uopšte. Ovo me pas me prati, ajde da nađem neko prase ili nešto da ubijem. Sve će da bude teško. Ajde, ali imam nešto. Mogu da ubijem jednu ovdje kokošku. Dobro, barem to. Samo da dobijem hrane, dovoljno da ubijem još nešto. Izvinjavam se. Chickeni. Evo, možda zapravo dobijemo još neko sada. Gdje su mi ova? Evo ih ovdje. Evo još malo jaja ovdje imamo, pa ću sada za to da... Nismo dobili ništa. Okej. Ubit ću još tebe. I još tebe, pošto ne treba mi toliko. I... Evo, sad sam malo pojela da ne umorim od gladi. Pa ćemo mi da ubijemo još neke životinje. Evo ovdje jedno prase. Super, okej. U ovoj epizodi se misli da napravimo neki mostić. Jer imamo ovaj mostić ovdje. Ali to meni nije dovoljno. Ja hoću još mostić, tako da... U ovoj epizodi ćemo napravimo još jedan most. I... bit će bolji most nego onaj pre. Znači, napravit ćemo ovdje negdje neki mostić. I bit će dobar, neće da bude onako ružan. Ne znam zapravo gdje da ga napravimo, negdje ima neke vodice. Čisto da bi izgledalo lepo, evo naprimjer ovdje, jer ovdje nemam ništa, samo ne mogu da prođem jedino sa svojim ovim čizmama koje zaleđuju. Ali to mi je glupo, tako da želim da napravim mostić ovdje, tako da to ćemo da radimo u ovoj epizodi. I već imam materijale ovdje. Tako da možemo da krenemo već. Znači, mislila sam ovako ovdje da krenemo, ovako da stavim dva ovdje i ovaj jedan ovdje. Onda da krenemo, mislim da trebaju nam slepove, ajde kad imam slepove, da stavimo ovako. Imaće kao neki obrub, a u sredini će da budu ovakvi blokovi. Znači, ovako neće da bude ništa previše posebno, a mislila sam da ima neki ovakav oblik. Znači, ovako da se sve to širi, onda se sužava i onda opet širi. I ne ovako. I onda opet ovako. I sad to ćete voditi do ovog dela. Hopa, hopa. Hopa i to vodi tačno do ovdje. Onda ćemo dati još jedan mostić. Tako da to bi trebalo da izgleda cool. Pa hajde da to uradimo. Znači... ovdje bi zapravo mogli da... Čak imamo neki drugačiji dizajnić. Mogli bismo da krenemo sa dva ovakva. I da završimo se dva takva, u sredini da bude nešto što bi izgledalo malo drugačije. Samo moram ovo da... Ne, neće to tu. Gle, on je prošao preko, baš ga briga. Ja bih da stavim... Ali ne znam kako će da izgleda zapravo. Evo može, nemoj to da radiš. Možda ovako, nemoj na... Zašto stavljaš naopako? Nemoj da stavljaš naopako. A mogu uopšte da ne bude naopako ovo ili ne? To bi moglo... Čekaj, moram ja to onda odavde da namestim. Znači, morat ću to ovako. I onda ovako, isto ovde. Prvo ovde ne moram, ovde mogu samo ovako. I eto, nešto tako bi mogli da stavimo. Samo se treba da popravim ovde da ne bude cobblestone. Nego da bude... ovaj stone slab. Evo ovako. I sa strane ćemo dodamo neki kao rub. Obrub da bude, da ne bude samo ovako, ovo je ružno. To ćemo da napravimo sa ovim cobblestone-om i mislim da ovako da bude jedan blok više. Evo ovako i onda... Znači samo ovako treba da ga poređamo. Ništa posebno, evo do ovde. Isto s druge strane. Hop hop. Hop hop, jedno sam malo failala. Hop hop. Hop hop i hop hop. Sad da čekaj da uništimo ovo što sam failala. I onda uništimo sad ove koje su višak, znači
Ovo je višak, ovo je višak, ovo je višak, ovo je višak, ja da pokupim sve to. Da ne bacamo. Onda se popnemo ovde. Ovo je višak. I opet sam pala. Dobro, sa druge strane, taman kad sam već ovde. Višak, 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 višak i višak. Okej. Ovde bi mogli da stavimo nešto ovako. Ne, zašto ovo nije cool? Hoću i ovo da izgleda cool. Ne. Gledaj kako me ne sluša. Ne. Evo ga, napokon. Uzmem sam da ga postavim isto kao ovde nakon 100 godina. I da, sad treba isto i ovde nešto da smislim. Ovaj dizajn je... okej. Mogli bismo malo da ga napravimo da izgleda lepše. Nekako ovako. Okej, isto ovde. Nemoj. Ja bi trebao da odspavam. Nešto ovako, onda da produžimo ovde i ugao, ne tako. Ovo nešto ovako. To je mogu da izgleda dobro. I ovde da produžimo, zato što... Evo ovo je neki mozić. Jednostavan, ali izgleda sasvim ok, samo idem da odspavam. Ok, evo kako naš mostić izgleda po danu. I nije loš, jednostavan, nije previše čudan, mislim čudan je, ali nije previše čudan. Tako da meni se ovo sviđa, sviđa mi se, on, creeper. Ne, ne, ne! Zašto se ovo uvijek meni desi? Dobro, to je bilo to što se tiče ove epizode Minecraft preživljavanja, ovo je epizoda 22 ako se ne varam. Ako vam se svidjela, ostavite like, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!